Zašto stalno buljiš u te ptice? Pazi na Kirikua! Da, gospo. Da li je izašao? Nije, gospo uvažena. Još je u kući. Osmatraj i dalje i ne zevaj okolo. Glupane jedan. Suviše sam težak. Dobro je, sad ne može da nas vidi. Spasen sam. Ha, napredujem. Vezat ću nož za leđa. Sad treba da idem i da nađem veliki mravinjak. Slobodan sam. Nema opasnosti. Baš sam glup što sam stavio nož na leđa. Kao da vidi kroz kamen. Miris! Ne mogu da se sakrijem. Nanjušit će me. Udara ne shvata da trčim brže od njega. Neću moći dugo, brzo se zamaram. Ali pošto sam trenutno brži, onda napred. Sad ne možeš da me ujedeš. Neću da pustim. Neću da pustim. Neću da pustim. Nisam pustio. Ti imaš osetljive uši, zanimljivo. Evo meni divnog prevoza preko planine.